živu. Zbog tebe je da patim ovdje, zbog tebe da patim. Što primaš socijalnu lik, kako ti nego, šterati su njih. U 11 Pa celo večer krvljak, pas. Šta sam jeo, pem ti familiju. Celo večer krvljak, A šta sam jeo, nemoj da ti lupavo ovu glavu. Šta sam jeo? Šta? Šta sam jeo? Jo! Ha? Jo, ne sam. Šta sam jeo? Sam jeo neki kurac. Jer sam jeo neki kurac jedan se usta tebe. Ha? Jer sam jeo neki kurac ja. Jo! Šta sam krvljao? Šta? Jo! Šta sam krvljao, majke ti ga nam je upiti? Jo! Zašto ješ govna tako? Jo! Ha? Kod tebe spao, vidim večera spao. Darko kod tebe. I vašom putu je dva. Šta sam jeo, majke ti ga nam je upiti? Šta? Šta sam jeo? Kaži sad đubre dok pred ovaj narod. Kaži pred ovaj narod, kaži. Šta? Šta sam jeo? Šta? Pa ti si jela krvljala? Jebem te usta tebe. Šta sam ja jeo? Nisam listo, majke ti ga nam je.